i da vam kažem, pozdravio vas je i čestitao vam i Brana Radović, brat našeg pesnika čije ime nosi naša škola, Dušana Radovića, poslao je čestitku i napisao je da nam želi srećan dan škole i pozvao nas je da idemo, on organizuje neke trke u Beogradu, ali mi ćemo nekom prilikom verovatno i da odemo i da učestvujemo. Videli ste kako je nekad izgledala škola, mi stariji se malo više toga sećamo, ali sećate se i kako je izgledala i prošle godine i preprošle i možemo da kažemo da ovako, što se tiče vizualnog efekta, škola mnogo lepše izgleda, a i vi se mnogo lepše ponašate i drago mi je što brinete i u školskom dvorištu, vidite i ovaj što se šunjao po dvorištu i snimao film, jeste primetili da je išao samo stazama. Uopšte nije gazio ni blato, ni nigde nije išao okolo, je li tako? Išao je, znači, samo po stazama, kao što i vi idete. Uredili smo i fiskulturnu salu, jeste bili dole? Da. Jeste? Onda u trpezari imamo nov nameštaj, je li tako? Da. Potrudit ćemo se i da ogradimo dvorište, a što mi je najdraže, i vaš uspeh nije tako loš. Prošle godine na završnom ispitu vaši drugari koji su sad u srednjim školama su pokazali dobre rezultate i uglavnom su upisali svoju prvu ženu. Pa i vama isto želim kad završite ovde osmi razred da upišete ono što želite i da budete što bolji đaci. Takođe, mnogi od vas su učestvovali na republičkim takmičenjima. Mnogo vas je bilo, s obzirom na broj učenika, 24 naših učenika je bilo na republičkim takmičenjima. Neki su osvojili, kao vaš drug, ne znam da li ovde, Janko Stefanović, prvo mesto iz fizike, matematike i misliš. I još neki, sad izvinjavam se što ne mogu baš imena se setim, ali puno čestitam i želim da nastave tako da uče i svi ostali da probaju da ih sustignu neku crtanju, neku pevanju, neku fizičkim aktivnostima, svako je za nešto predodređen da bude najbolji. Hvala vam što ste se potrudili i da uveličate dan škole u kojoj boravimo mi po pola dana svakog dana i zajedno radimo, družimo se ponekad malo i posvađamo, je li tako? Ali to se zaboravi. I uradili ste lepe likovne i literarne radove. Gore u holu je izložba gde su i literarni i likovni radovi, a evo ovde će sad neki čitati i dobit će nagrade za to što su se potrudili.